Da, sad ću ih poređati po obrnutom azbučnom redu. Nema mnogo potrebe za savjetnicima u školi prijateljstva. Pa koliko si toga čula, nije važno. Dobrodošla. Mogu li da ti dam utešni jastuk, sigurno će bence, sa osjećajni kakao? Samo mi treba savjet. O, pa ja imam dosta toga. Anegdote, uvidi, ponoćne ispovesti. Sad brbljam. Samo napred. Slušam te. Mislim da sam uvalila drugarice u nevolju. Pomogli su mi sa učenjem za test prijateljstva, a ja sam dobila 1. Namerno. Zašto bi uradila to? O, izvini, slušam te. O, krusejtrse slatkih obeležja više od ičega žele da idu u ovu školu. Pa sam mislila, ako pokažem glavnoj nastavnici Twilight da su loše u prijateljstvu, možda će im dozvoliti da ostanu. To je podmuklo. Mislim, shvatam. Izgleda da još ima mnogo da naučim u prijateljstvu. U stvari, mislim da ti dobro ide. Naravno, to je bio stvarno loš način da probaš da pomogneš drugaricama, ali važno je da si to želela. Crusaders i slatkih obeležja ne idu u ovu školu zato što bi bili bolji učitelji nego učenici. Znači, vi imate mesta za njih ovde? Ja sam! Gladim se, od u Twilightinoj školi nema predivnog sveta časova čišćenja. Sad to nikada nećemo saznati. Još ne shvatam kako je Cozy dobila 1 posle svega onog učenja. Ili kako je Twilight mogla da okrivi nas za to. Ili kako žvake mogu biti tako lepljive. Izvinite što prekidam čas, gospođice Chirley, ali mogu li da pozajmim Apple Bloom Sweetie Belly skutalu? Znam to sada. I zato sam htjela da razgovaramo. Čekaj, znači nismo u nevolji? Baš suprotno. Cozy Glow, da li želiš nešto da kažeš? Za sve sam ja kriva. Namerno sam zaprljala na testu da bismo mogli da idemo u školu zajedno. Žao mi je. Hvala, Cozy Glow. Iskrenost je jedan od stubova prijateljstva. Ali vi to već znate. I zato želim da vam dam ovo. To su počasne diplome, a vi ste sada i zvanično završila ovu školu. I te kako ste ih zaslužile? A niste morali ni da učite! Da! Završile smo školu! Završile smo školu! Završile smo školu! I ako vas zanima, mislim da je Starlight našla mesta za vas u mojoj školi. Možemo da ostane! Potrebni su nam dobri učitelji prijateljstva u školi, a čujem da ste vi najbolje u gradu. Pa šta onda čekamo? Počnimo da podučavamo. Hajde, Cozy! I zato si ovoj školi potrebna kao glavna savjetnica. Uloge tumači Marijana Aranđelović, Jelena Jovičić, Aleksandar Širkić, Snežana Jeremić-Nešković i Marko Marković. Tonski snimatelj Vladislava Spasić, montaža Dejan Pavlović, prevod Slobodanka Ivanović, songovi Dragana Micković, za Minimax produkcija Studio.